Ukoliko vam je nedostajala serija Otvorena vrata koja je bila na letnjoj pauzi, imamo dobre vesti. Ona se vraća sledeće srede. Ako je tokom leta i vama nedostajala Cakana, njene dosetke, ali i cela ekipa kultne serije Otvorena vrata, imamo dobre vesti. Od srede 18. septembra konačno ćemo moći da uživamo u nastavku nove sezone serije Otvorena vrata. Ova epizoda biće emitovana u sredu u 21:10 na Prvoj televiziji, a ako ne možete da dočekate 18. septembar, evo šta nas očekuje u toj epizodi po zvaničnom sinopsisu. Naime, Cakana je smislila nov performans da se kandiduje za gradonačelnicu, ali ona želi to da uradi preko Dragoslavljeve nevladine organizacije Prirodne i druge lepote Srbije. Dragoslav i Bata su sada u panici jer su preko te organizacije proširili stan na fabričko postrojenje. Nije poznata ukoliko ćemo još epizoda serije moći da uživamo ove jeseni, ali je za oktobar najavljen početak snimanja nove sezone.